bavimo sa temama današnjim u emisiji za Beograd i kada krenemo od detinjstva, u mnogim smo knjigama pročitali da sve vrlo dobro znamo kad smo mali, kad se rodimo, a onda vremenom se umešaju brojni komentari i neke intervencije roditelja koje su uvek dobronamerne svakako, ali nama naprave malu buku i zbrku u glavi. Razni životni izazovi i prekretnice nas ponekad mogu odvesti do situacije da moramo da zatražimo pomoć nekog stručnjaka. E sada, kako ta pomoć zapravo izgleda danas u Srbiji, odnosno postoji li mogućnost da odemo kod pogrešnog psihologa ili psihijatra, kako on treba da se ponaša prema nama, dakle psihoterapeuti takođe, i šta su osnovi etike danas oko nas, pričat ćemo u nastavku emisije za Beograd. Olivera Ptica sa nama, trener životnog razvoja i dakle autorka izdavačke kuće Laguna. Dobrodošli. Bolje vas naša. Pre svega, dakle, ovako sa strane gledajući, kada neko ko ima problem ode kod stručnjaka da mu pomogne da razreši te konce, pre svega, dakle, ne mora se na prvom koraku sesti sa osobom koja mu odgovara. S druge strane, postoji velika doza poverenja i neophodnosti da vam neko pomogne, pa se onda možete, da kažemo, vezati po znacima navoda za pogrešnu osobu. Kako je vaše shvatanje, odnosno kako vi vidite te etičke kodekse i uopšte ponašanje oko nas danas? Pa, ponašanja su različite, da vam kažem, kao i u svakom poslu, samo što se ovaj naš posao malo više mistifikuje. Nama, konkretno, ja sam trener životnih veština, nisam psihijatar, ali moram da kažem i nama kao psihijatrima koji nose često bele mantile, jednako ljudi dolaze ponekad sa toliko očaja da prosto žele da vam poklone a priori poverenje, čak i kada ga uopšte niste zaslužili. Jer ljudi, to je ono poklanjanje poverenja na prvu loptu, kako se kaže. Prosto zato što su ljudi u tolikom očaju da oni više nemaju snage da ih preispituju da li je ta osoba zaista stručna i da li će oni od te osobe otići zaista isceljeni ili, da kažem, u nešto boljem stanju makar, ili će dobiti još veće glavobolje praktično, zato što je ta osoba napravila najčešće jednu od dve vrste grešaka. Jedno je nestručnost, znači nije osoba dovoljno stručno pristupila klijentu, ili se radi prosto o uplivu njenih ličnih sadržaja. Dakle, ona ima nešto u svojoj glavi neočišćeno i prosto to je najčešće narcisoidni poremećaj ličnosti. To kada se, ja ću govorim u mom slučaju coach, a potpuno isto važi i za psihoterapeute, i za psihijatre, za sve ljude koji se bave ljudskom dušom i pomažu ljudima da reše svoje probleme. Dakle, to je osoba koja ima narcisoidni poremećaj ličnosti, najkraće rečeno, to je osoba koja umesto da dopusti svom klijentu da bude centar univerzuma, što on jeste, u tom momentu on je jedina osoba na kojoj mi držimo našu pažnju. On je, znači, najvažnija osoba u našem životu, a svakako to nismo mi u sesiji. E sad, dešava se prosto da se koučevi, odnosno terapeuti i tako dalje, postave tako da zbog nekih svojih neočinjenih sadržaja potrebom da dominiraju, da budu važni, da oni dobiju pažnju, oni onda uleću u neke katastrofalne greške, da bi zapravo podsvesno najčešće podigli osjećaj sobstvene važnosti. Ja moram da kažem da i lekari neki, iako svaka čast tom pozivu ima znati sami predivnih lekara, a nekada to i lekari isto prave tu grešku. Ego preuzme određenu ulogu. Kako da se ljudi zaštite? Kako da znaju? Pretpostavljam da prate sebe, da li im nešto prije ili ne, ali mnogi terapeuti će reći da terapija nije nešto što treba da prija. Da vam kažem, postoji dva razloga zašto nam nešto ne prija kada smo u sesiji. Jedan razlog je vrlo opravdan i to baš znači da odlično radi naš terapeut ili kouč, a to je kada osjećamo otpor i neprijatnost pri suočavanju sa nekim svojim unutrašnjim sadržajem. To ono sad kad bih ja vama rekla, pričaj mi nešto o sebi i na poslednji dan zaljubljenih, a vi ste, ne daj Bože, tog dana raskinuli sa osobom koju smatrate ljubavlju svog života i u vama se javi neprijatnost, tuga i otpor.
Zapravo, kada mi naiđemo na otpor kod klijenta u sesijama, nama je to znak da smo nagazili na nešto zaista mnogo važno. Kada kaže neću da pričam o tome, na primjer. Jeste, jer nama je najniža inteligencija i najveći otpor upravo prema onim temama koje su nam najpotrebnije da se njima pozabavimo, jer to je taj deo naše duše koji treba isceliti. E sad, postoji jedan drugi razlog. Kada se klijenti osjećaju neprijatno, ja prosto mogu da kažem, pored nekih uočljivih pokazatelja koje bih volila da pomenem nakon ovoga, ali zaista treba ljudi da slušaju svoju intuiciju i svoj osjećaj ovde u stomaku. Ako se vi ne osjećate prijatno u nečijem društvu, ako vam ta osoba ne prija, čak i kada ne možete da definišite razlog zašto vam nije simpatičan vaš terapeut ili coach, mislim da treba dobro da se preispita odluka da li dalje kod te osobe da se ide ili ne. Koji su još razlozi zbog kojih pacijent, odnosno klijent, može da se ne osjeća dobro? Upravo to, kad se loše osjećamo, to je najčešće iz sledećih razloga. Recimo, kada coach zauzme stav ja sam važan, a ti si nebitan. I onda sve što kaže klijent, on nekako prima sa dozom podcenjivanja. Kao da je on tu bogom dan da sve najbolje zna. To je sve ono suprotno. Dakle, vezuje se za njegovo mišljenje, a ne za svoje. Jasno, i njegov ego njega vodi da on čak i u situaciji kada treba, ako stvarno radi svoj posao kako treba, verujte, ja svoj posao, ne sve da sam ja najbolji, najpametniji, ali ja taj posao, kao i mnoge moje kolege, smatram svojom službom, službom univerzumu i čovečanstvu i tom čoveku koji je došao. Jer on je jako važan, a u toj priči ja sam u onolikoj meri važna u kojoj mogu njemu da budem od koristi. Dakle, suprotno, baš mi treba da toj osobi stavimo do znanja da je ona važna, da ona sebi treba da bude najvažnija. Treba da joj podižemo samopouzdanje, da se ona lakše usudi da se razračunava sa nekim svojim problemima. Druga stvar isto, koju prave, to sam primetila isto kod pripadnika ostalih srodnih struka, da zauzimaju stav kad ih ljudi nešto pitaju da im objasne. Nije tvoje da znaš. O Bože. A zaista. Nekad vi pitate i lekara kao kako, a zašto ovaj lek? Da li bi možda moglo ovo? A šta je u stvari sad meni? Onda odjednom vidite nešto sa visine, od prilike visina. Sa izuzetnom tačnošću, a posle operacije uspela, a pacijenta nema. A znate što je interesantno? Oni često zauzimaju taj stav jer je njihova dijagnoza privremena. Oni ni sami još ne znaju. Ne znaju, a nama se nekad čine kao da su bogovi. E sad vidite, a istina je zapravo to kako treba sa klijentima raditi. Sasvim suprotno od toga. Kao što mi svaki svoj cilj u životu, pa ovaj cilj, isceljenje, lakše postižemo kada u njemu vidimo smisao i kada nam je jasno gde smo krenuli, klijent će mnogo brže napredovati u sesiji ako mu je potpuno jasno na koji način mi njemu pomažemo i gde želimo da stignemo. To ne znači da ćemo mi pre, pošto u jednoj sesiji se u proseku primeni možda nekih 10-15 tehnika, svakako ja neću svom klijentu reći e sad ti radim tehniku tu i tu, e sad ti radim ovo, mislim, ne to. Ali recimo, evo, juče mi je bila jedna mlada dama koja je imala, upravo raskinula sa svojim emotivnim partnerom, i kaže, evo šta, to je najčešće pitanje na kraju sesije. Šta da radim? Šta ćeš ti meni i dalje da radiš, ne znam. Prosto ljudi se osjećaju bezbednije. Evo, ja ću vam reći baš koji je moj odgovor bio. Rekla sam, pa najprije ćemo mi dobro da razmotrimo, da protresemo detaljno tvoj odnos sa tvojim bivšim partnerom. Neka nam to posluži kao jedan poligon da uočimo sve tvoje greške u odnosu sa suprotnim polom. I onda nakon toga, kada pređemo sve te tehnike koje će nas dovesti do nekih zaključaka, onda ćemo uraditi sledeću tehniku koja će ti pomoći da postaviš zdravije standarde za tvoje naredne veze. Pa onda ako budeš želela i dalje da ideš, onda ćemo se vratiti u detinjstvo, na to je odnos sa ocem, jer mi se čini da u stvari tvoj odnos sa ocem utiče na tvoje današnje odnose sa partnerima. I zašto mi to ne bismo mogli da kažemo osobi koja je došla
kod nas po pomoć. Evo, ništa tu nismo pogrešili. Nismo mi njemu dali injekciju, ne znam, neke jake anestezije u ruke, pa sad daj se. Mislim, ljudi imaju često potrebu da mistifikuju svoj posao da bi podigli upravo taj osjećaj sobstvene važnosti. Pa da, i to se postavlja. Nastavljamo gradski program televizije Naša, emisija za Beograd. Olivera Ptica, trener ličnog razvoja, sa nama u studiju emisije za Beograd i zaključujemo ovaj razgovor o tome, dakle, kako izabrati određenog terapeuta ili pak nekoga ko se bavi coachingom, ko bi mogao da nam pomogne da razrešimo neke svoje životne dileme. Olivera, dakle, postoji moment danas u Srbiji koga ste, verujem, svesni da ima puno ljudi koji se bave ličnim razvojem. I dakle, i tu su ljudi malo nekako klijenti u nekoj neverici, jer vas je puno, koga, kako izabrati, pa i to negde izaziva jedan nivo sumnje. Dakle, odakle sad ovoliko ljudi koji pomažu drugim ljudima? Jasno. Ja moram da kažem, stvarno ne bih nikog da okrivljujem, ali ne može da bude kvalifikovan coach neko kojem je jedino iskustvo njegove lične sesije, u smislu da je on dobio sesije, pa je onda pročitao par knjiga. Ili, recimo, dolaze ovde, što je interesantno, dolaze ljudi iz drugih država i drže vikend obuke kod nas i naši ljudi više poverenja imaju, iako su neke astronomske cifre, znači u njih, nego u nas ovde koji taj posao, moram da kažem, radimo kvalitetno i odgovorno. Prosto, pre svega mislim da ćemo najbolje proceniti da li smo kod dobre osobe ili nismo nakon 2-3 sesije. Jer I našeg osjećanja. Jer smatram zaista, verujte meni, ovaj najveći broj ljudi dolazi preko preporuke, dođu i kažu, ne znam šta ti bre ono beše. Kaže, je doktorka Olivera. Kažem, nisam doktorka. Ej, nema veze, meni je rekla drugarica, muž, ono da ste okej, šta ja znam. Međutim, ono što je jako važno, gledajte realno, recimo kod nas obuka, stvarno nije neka sad samo reklama, ali ovo je meni minimum, znači u mojoj školi obuka traje 7 meseci, odnosno 7 proširenih vikenda, a između vikenda ljudi... Obuka za buduće koučeve. Jeste, za buduće koučeve, a između tih vikenda ljudi imaju vežbe, uzimaju, ja kažem, hvatate okolo svoje pacijente, prve, odnosno klijente, vežbate na zamočićima svojim, međusobno i sve. Znači, ne može čovek da bude kvalitetan kouč ako je za jedan vikend naučio 30 coaching pitanja koje vrti u sesijama, a nije upoznat sa etičkim kodeksom, ne zna u koje su najčešće greške u koje nikad ne sme da srlja, jer može vrlo ozbiljno da ošteti psihu osobe koja sedi naspram njega i koja njemu bezgranično može da veruje. Znači, ima tu mnogo, mnogo stvari. Kada on radi sesiju i dođe do neke prepreke i on ne zna gde će dalje i onda samo vrti ista pitanja, a da ne kažem da ima čak i onih koji sesiju pretvaraju u svoju ličnu sesiju, čovek krene da priča, on kaže... Da bi dobio za sebe odgovore. Ja to sve čujem od mojih klijenata koji su nezumljeni. On kaže, ej, ćuti da ti ja ispričam, tako i meni isto bilo, kaže žena. I on dođe, on meni kuva kafu, ova kaže, ma šta te briga za njegovu kafu, ja mom mužu. Čekaj, čije ovo sesije? Tako da zaista ipak te osobe koje ne može za jedan vikend da se završi jedna ovako ozbiljna obuka kao što je obuka pomagačke profesije. Mi ipak radimo sa dušama. Svakako. Da zaključimo razgovor, dakle, još jednim pitanjem, samo kratko. Ko su ljudi koji dolaze na edukaciju da budu koučevi? Dakle, koji je profil ljudi, čime se bave? Ja moram da kažem, vrlo interesantno, kod mene na dubinski koučing na obuku dolaze ne samo treneri ličnog razvoja, mada dolaze i neki, evo sad već imam prive, neki koji su već upravo to završili u drugim školama koučing, pa hoće sad to da ta svoje znanja povećaju. Dolaze majke koje žele same svoje deci da budu bolje majke, treneri ličnog razvoja. Dolaze menadžeri, dosta je znači menadžera, pedagozi, sociolozi, psiholozi. Svi oni ljudi koji žele da uvećaju broj alatki koji će im pomoći da bolje funkcionišu i kvalitetnije u svakodnevnom životu, ličnom ili na svom poslu. Hvala puno, Olivera, na izdvojenom vremenu i na odgovorima koje ste nam dali. Dakle, čuli ste, pratite sebe, ono što vam duša i srce vaše kažu, to će biti najbolji mogući put do rešenja i do toga ko vam prija, ako ne.